Draga braćo i sestre, prvi su dani Velikog posta, pa ne treba mnogo ni govoriti, a kamoli besediti, ali ja bih da zahvalim Gospodu što nas je sabrao danas po blagoslovu njegove svetosti, našeg patrijarha, gospodina Porfirija, ovde u hramu Svetog Vaznesenja, te zajedno sa ocima i sa vama pomolismo se na pređeosvećenoj liturgiji i zajedno se pričestismo. A to je najglavnija i najvažnija zajednica. Eto nas, draga braćo i sestre, suočeni pre svega sa sobom. Sa dušom svojom, sa srcem svojim. A to nije ni malo lako. Jer čovek uvek teško biva da se suoči sa sobom. Sa drugim čovekom mnogo je lakše. Jer uvek čovek se trudi sebe da poštedi. Međutim, nije tako. Sve polazi od nas samih. I unutar sebe, i od nas ka drugom čoveku. Zato ovo vreme posta i metanija ukazuje nam na to da treba da se preumimo, da treba da se pokajemo. Metanija na grčkom i znači preumljenje. Metanoite, znači pokajte se. I eto, mi smo u vreme pokajanja i mi smo kažnjeni sada. Isterani smo iz raja i tugujemo za rajem. I nismo dostojni svadbe, nismo dostojni pričešća, ali Gospod je milostiv, pa i ovakvi kakvi smo u ove dane, kad smo kažnjeni, On se milostivo daje. Te eto danas i u petak na pređeosvećenim liturgijama mi se opet pričešćujemo Hrista. Šta to znači? Da nas vuk duhovni, to je đavo, ne otme, jer on jednako juri po pustinjima i traži koga će da proguta kao lav. Zato budimo oprezni i koristimo svaki tren. Ja to nekad često možda i preterujem o tom trenu, jer taj tren je za nas veoma važan. U trenu se kajemo, u trenu gubimo dušu. Sve je u trenu. U trenu će biti suđenje, jer već 3 dana posta je prošlo. Iako ih i nismo iskoristili na spasenje svoje duše, na preumljenje svoje, onda su za nas izgubljena ta 3 dana. A da li ćemo sljedeća 3 dana dočekati, veliko je pitanje. Dakle, prošlost je iza nas, budućnost je neizvesna. I ja opet se okrećem ovom trenu. Tren je sada za nas bitan. Sjedinili smo se sa Gospodom, sreli smo se, pogledali smo se u lice da vidimo ko smo i šta smo i da li smo vidjeli lice Hristovo u licu brata svoga. To je ono za šta treba da se trudimo i da nam ne dosadi. Pomolimo se Gospodu da nam da snage, da sva iskušenja koje su pred nama, da iznesemo, da se izborimo. Jer bez njega to apsolutno ne možemo, niti ćemo moći. Čovek misli često da je jak i da može sve, ne može ništa. Veoma je slab. A kad se obrati Gospodu, tek onda postaje jak jer je Gospod sa njim. I zato mi sada u ovim momentima koje nimalo nisu laki za nas, jer post nije dijeta. Objava je rat. Mi ratujemo protiv demona, jer se taj rod izgoni postom i molitvom. Zato pojačajmo molitvu i onda će naš post biti pravi post, a nikako dijeta koja možda bude štetna. Želim vam, to sam u Grčkoj naučio, da kažu srećan vam post, a od polovine posta
Želimo jedni drugima i srećan raj. Ako pravilno postimo, pravilno ćemo i dočekati raj. Pa ja vama to želim, a i sebi. Neka ste blagosloveni.